Pozdravljam vas u ime pokrovitelja, opštine Smederevska Palanka i organizatora Zavičajno-turističkog udruženja Vidovača iz Vodica i želim dobrodošlicu na svečanost povodom završetka literarnog konkursa posvećenog životu i delu Pere Todorovića. Literarni konkurs je jedan od prvih događaja u godini, kalendarski prvih, u okviru celokupne manifestacije Dani Pere Todorovića, koja se nastavlja drugim zbivanjima u zavičaju našeg znamenitog pretka. Ova godina je po mnogo čemu posebna. Najpre po značajnim godišnjicama, 160 godina od rođenja Pere Todorovića i jubileju, 20 godina, od pokretanja inicijative za svojevrsnu rehabilitaciju ličnosti i dela ovog novinara, političara, književnika, velikana pisane reči. Pozdravljam sve vas prisutne, naše uvažene goste, gospodina Slavoljuba Đurića, predsjednika Skupštine opštine Palanka. Petra Jelića, zamenika predsjednika opštine Palanka. Sa nama su u ovom poslu u protekle dve decenije istrajavali i uvek prisustvovali manifestacijama koje organizujemo članovi Udruženja novinara Srbije. Danas je međutim dan novinara, odnosno dan slobode medija, zato predstavnici UNS-a nisu mogli da prisustvuju ovoj svečanosti, pozdravljaju ovaj skup, a mi njima upućujemo čestitku za Dan slobode medija, sa željom da im svaki dan bude takav. Sve je počelo 90. godina prošlog veka, u našim godinama opasnog življenja, kada nimalo nije bilo lako da se okupe ličnosti koje su radile na osvetljavanju, rasvetljavanju i rehabilitaciji dela Pere Todorovića. Tada je i u ovoj sredini trebalo mnogo hrabrosti, odvažnosti, vizionarstva da se dozvoli organizovanje skupova posvećenih Peri Todoroviću. Uvek su uz organizatore bili predstavnici lokalne samouprave. Ja molim gospodina Slavoljuba Đurića, predsjednika Skupštine opštine Palanka, da pozdravi prisutne. Poštovani prosvetni radnici, poštovani građani opštine Palanačke, dobrodošli na današnji jedan skup, kako bi ga ja nazvao skup zavičajne istorije. Mi smo u Skupštini opštine Smederevska Palanka pre 4 godine započeli jedan sizifovski posao da rasvetlimo sve ličnosti i sve događaje našega kraja i da otrgnemo od zaborava. Prvi u tome pioniri su upravo udruženje Vidovača iz Vodica i voleo bi da ih pozdravimo jednim gromkim aplauzom jer su videli mnogo dalje nego svi ostali. Znate, kad sam bio mali, majka mi je govorila, uči sine da ne budeš slep kod očiju. Nisam znao tada šta to znači. Međutim, kako vreme prolazi, kako godine prolaze, sve više vidim, uviđam i definitivno sam ubeđen u tome da onaj koji ne zna ko je, šta je, odakle je i gde su mu koreni, taj nekako nesigurno korača kroz život. Drugi narodi su imali mnogo manje od nas, čak mnogo i plićije korene nego mi, ali su uspeli na neki način da se organizuju, da učenjem i od onoga što je manje naprave veliko i da im to upravo bude duševna hrana za sigurnije nastupanje u daljim životima. Zato mi ovde u Smederevskoj Palanci vrlo ozbiljno radimo sa svim naučnim institucijama u Srbiji na čelu sa Srpskom akademijom nauka i jednu po jednu ličnost osvetljavamo, jedan po jedan događaj vezano za ovo područje na neki način vraćamo u sećanje, otržemo od zaborava i sve je to namenjeno mladima, sve je to u sklopu da već nadam se moguće od
sledeće školske godine na časovima zavičajne istorije shvatimo i naučimo ko smo, šta smo, da drugi nisu bolji od nas, da drugi nisu pametniji od nas i da sebe uložimo zarad ove sredine i u sveopšteg razvoja našeg društva. Vi, deco koji ste danas ovde, vi ste na dobrom putu, vi ste to već prepoznali, vidim da ima dosta radova o Peri Todoroviću i nadam se da će u budući biti još više, a pošto je ovaj skup danas posvećen Peri Todoroviću, za nekoliko dana bit će organizovan i naučni skup, gde isto učestvuje i Srpska akademija nauka i mnoge druge institucije od značaja i Udruženje novinara Srbije, od značaja za upravo temu o kojoj se govori. I moram da vam kažem, drugi mnogo više znaju o nama nego mi sami. Mnogi su oni čuli za mnoge ličnosti koji su ovde izgovorili prve reči, koji su rođeni na ovoj plodnoj zemlji šumadijskoj i bogatoj mineralima, vodama mineralnim i raznim drugim stvarima, mnogo više znaju nego što mi sami znamo. I zbog toga na časovima istorije moramo da upoznamo sebe, da steknemo samopouzdanje i samopoverenje u samih sebe, kako bi dalje išli kroz život, a kako bi dalje svoju Srbiju na neki način ojačali u svakom pogledu. I kad je reč o Peri Todoroviću, mi smo krenuli u jedan poduhvat, on je trenutno na pola puta, znači posle naučnog skupa idemo da završimo i kuću Pere Todorovića koja je početa. To nije obična kuća, to će biti prvi muzej srpskog novinarstva u Srbiji. Od tada u našoj opštini, u Vodicama, dolazit će i srpski novinari i svetski novinari, to će biti steciste, što bi se reklo, sedme sile. To je osnova koja će da pokrene i mineralna bogatstva ovoga kraja i nadam se da onako kako smo i predvideli u razvojnim dokumentima ove opštine za naredni period, da ćemo vrlo brzo kao društvo da krenemo napred u svakom pogledu. Ja čestitam svima onima koji su odabrani da pobede na ovom konkursu. Vama se zahvaljujem što ste došli, pa neka mi je sa srećom. Hvala sve skupa vas u ime Zavičajnog udruženja. Pozdravljam, zahvaljujem na ovom impozantnom skupu i pored ovako uobičajenog pozdrava koje je gospođa Bilja i gospodin predsednik izneo, ja moram da izdvojim građevinski odbor za izgradnju spomen kuće Pere Todorovića, to su upravo ljudi koji sede u prvom redu, čiji je predsednik bio predsednik Skupštine opštine Svoljub Đurić i sa leve strane u prvom redu na čelu sa predsednikom književnog kluba Pere Todorović, Vladom Ilićem. Dakle, mi smo u prošle godine, uvek sam bio u prilici da govorim šta ćemo, pa znate, to više nije popularno. Sada će ovog puta da vam kažem šta smo uradili. A uradili smo od 2. maja 2011. do 2. maja, odnosno do danas 3. maja, sledeće. Znači, 6. juna prošle godine započeli smo kuću i došlo je do krova. Urađene su te tri ploče i ovih dana imamo odluku od Srbija šume da smo dobili građu i za izgradnju stolarije i za krov. Crep imamo obezbeđen za početak, to sam vam pričao i prošle godine. Znači, kuća je sagrađena u toku 2011. godine za nepuna dva meseca. Druga stvar koju smo uradili jeste formiranje književni klub Pere Todorović i on će vrlo brzo sa izgradnjom spomen kuće i ispred kuće jedan divan amfiteatar gde će da se održavaju književne večeri, pa i u kući i u školi, i zavisi od posete i u amfiteatru. A treća stvar jeste da ovo što je predsednik najavio 17. maja je zahvaljujući predsedniku Đuriću i Ivanu, profesoru, koji su, da kažem, iskoristili svoje veze sa ljudima iz akademije i ljudima od struke i nauke,
doktor istorijskih nauka i tako dalje, bit će 17. to je četvrtak, svi koji budu želi, ja sada najavljujem, naučni skup, da li u ovom ustanovi bit će putem medija, bit ćete svi obavešteni. Evo, ja toliko o prvim rečima pohvale. I stižemo polako do onog najuzbudljivijeg i najsvečajnijeg dela ovog današnjeg skupa, a to je proglašenje pobednika i uručenje nagrada pobednicima na literarnom konkursu za 2012. godinu sa temama koje se odnose na život i delo Pere Todorovića. Kao što znate, na konkursu učestvuju učenici osnovnih i srednjih škola, tako da se i dodeljuju nagrade i proglašavaju najbolji radovi u dve kategorije. Radove ocenjuje gospođa Latinka Perović. O njoj ne treba mnogo govoriti, svi znamo, najveći ubedljivo poznavalac dela Pere Todorovića i najzaslužnija za njegovo ponovno vraćanje u našu istoriju. Treća nagrada u kategoriji učenika osnovnih škola pripala je radu pod šifrom Predsednica. A rešenje šifre je Ksenija Kolarević, učenica osnovne škole, heroj Ivan Muker. Nagrade se inače sastoje iz diplome, novčanog iznosa i knjiga. I većeg od njega, a išlo tako, niko nije bio brzo. Morio je nešto od političke i razvrate, nekdane. Ja ću vam pročitati samo dva, tri pasusa iz prvonagrađenog rada Jelene Živanović. Malo selo Vodice, veliko delo Pere Todorovića. On je pisac memoara. Pre 20 godina, 2. maja 1992. godine, u veoma teškom vremenu sakupili smo se mi Zavičajci i uz pomoć umnih i uglednih ljudi požalili se na više adresa, negde smo naišli na manje razumevanja, negde na malo manje. Jedino razumevanje za nas je imala tada narodni poslanik dr. Marija Mihajlović. Uz njenu pomoć mi smo toga dana doveli 50 uglednih učenih ljudi iz Beograda u jedno malo Vodice. To je bio događaj zadnjih možda 50 godina. Od tada više nikada Pera i 2. maj nije ostao nezabeležen. Ovom, da kažem, prilikom 20 godina, ipak to nije mali period, doktorka Marija Mihajlović je sprečena da dođe, ali ja zbog javnosti želim, imam obavezu i na Skupštini Udruženja Vidovača decembra meseca mi smo utvrdili da je dobitnik plaketa Pera Todorović upravo doktor Marija Mihajlović. Ovu plaketu uručit ćemo gospođi Mihajlović naknadno. Hvala. Zadnjih 10 godina i ovi dobitnici i ovogodišnje nagrade, a i drugi đaci
koriste usluge baš da kažem, i pomoć Narodne biblioteke. Posebno izdvajamo zavičajno odeljenje. Takođe da zahvalnicu koja je druga po kategoriji u našem udruženju, ove godine je dobitnik zavičajno udruženje Narodne biblioteke u Palanci. Molim predstavnika da preuzme, a to je gospođa Emilija. Nagradu uručuje učitelj Milan Todorović i zamenik predsednika udruženja. I još jedno priznanje, uvek dobija neko iz redova zavičajnog udruženja. Dobitnik za ovu godinu je Dragica Stevanović iz Vodica, žena u penziji, ali od osnivanja u udruženju. Molim vas da primite priznanje, a priznanje će doručiti sekretar Jasmina Đuričić. Juče mi smo posetili njegovo grobno mesto kao i svake godine, delegacija iz opštine na čelu sa predsednikom Đurićem, udruženje novinara sa više članova i mi zavičajci. Sada smo odmah po proglašenju pobednika i uručenju nagrada pobednicima literarnih konkursa saopštavali i teme za narednu godinu, ovoga puta malo je drugačije. Teme za literarni konkurs 2013. biće saopštene 17. maja na velikom naučnom skupu koji će biti održan u našem gradu, naučnom skupu posvećenom Peri Todoroviću. Molim sada gospodina Milana Tomića, direktora osnovne škole Olga Milošević, da vam se obrati. Dobar dan, obraćam vam se u ime aktiva direktora osnovne škole. Hoću da pozdravim sve prisutne u ovoj sali, posebno učenike osnovnih i srednjih škola, i hoću da još jednom čestitam nagrađenim učenicima. Interesantan podatak, ovo je peti literarni konkurs po redu i svake godine sve više i više učesnika. To je dobra praksa, gospodine, i treba raditi i negovati to. Takođe ste čuli iz priče gospodina Đurića, gospodina Zagočića, da je pri kraju izgradnja kuće Pere Todorovića. Hoću i to da vam kažem da se kuća gradi u školskom dvorištu, u dvorištu osnovne škole Olga Milošević, područna škola u Vodicama. I ja kao direktor škole sam ponosan na svoje učenike, na svoje učitelje koji su sastavni deo svih tih pozitivnih događanja. I to je primer svim seoskim školama kako škola treba da deluje u jednoj seoskoj mesnoj zajednici. Hvala vam i još jednom vas pozdravljam i čestitam. I evo, pri samom kraju ja vam se obraćam sa vrlo optimističkim planom i programom našeg udruženja. Dakle, Vidovača u Vodicama, možda mladi ljudi ne znaju, to nosi ime po lokalitetu Vidovače. Budućnost Vodica, pored kuće Pere Todorovića, koja će da nosi ime spomen kuća Pere Todorovića, ali će biti kulturni centar i budući razvoj, generator razvoja našeg sela. Da pomenem samo da Vodica ima šest izuzetnih izvora, najpoznatiji je Kisela voda i Vidova voda. Imamo reku 10 km Jasenicu koja protiče kroz atar Vodice, imamo 100 hektara šume u jednom kompleksu. To malo ko može da se time pohvali. Celokupna naša aktivnost ide u tom pravcu i kada to sve budemo stavili u jednom smeru i težili ka jednom cilju, razvoj seoskog turizma je budućnost Vodica, ali seoski turizam ne može da dođe i da računamo mi na, ne znam, Švedsku, Englesku i tako dalje, nego krenut ćemo nekim lepim i laganim putem, a to je prvo jedno lepo izletište
i jedan ovaj, kako da kažem, vikend za sve građane grada Palanke, pa normalno i drugih okolnih gradova i mesta koji dolazi koriste vodu, ali se poneko ili retko ko zadržava. Na tome mora da radimo. Mora da radimo pred svega na infrastrukturi, koja je i tekako ovaj zadnje vreme zapuštena. Imam odluku na Skupštini udruženja da Udruženju novinara Srbije pošaljemo zahtev, i juče smo to predsednik Đurić i ja dogovorili sa gospodinim Brajevićem, da pod jedan preuzmu, kad kažem oni u Beogradu, mislim na novinare, na Udruženje novinara Srbije, odgovornost za održavanje grobnog mesta Pere Todorovića. Samo jedan podatak da kažem, da od 1959. godine niko nije plaćao to grobno mesto, a Pera je sahranjen ispred, četvrti red ispred upravne zgrade. To je jedan problem, i drugi je ovako mnogo lepši i optimistički. Vidite da u Beogradu se postavljaju i obeležavaju kuće, ulice, stanovi gde su nekada znamenite ličnosti, ugledni ljudi, školovani ljudi, ljudi od Pera živeli. A Pera Todorović je imao svoju kuću i svoju štampariju u Svetosavskoj broj 22. Pa odluka mog udruženja, nadam se da će da naiđe i na vaše razumevanje sa ovog impozantnog skupa, da predložimo udruženju novinara da oni kod buduće vlade ili nekih institucija koji to rade postave takvu jednu ploču i obeležje u Beogradu. A novoj lokalnoj samoupravi imamo takođe dva predloga koja su bila na razmatranju, ali nisu realizovana, jer smo to kasno ovaj mi predložili, da bista Pere Todorovića bude postavljena, mi imamo i predlog konkretan, u jednom malom parkiću ispred Agrobanke, ovde nedaleko od opštine, i takođe da ta ulica ponese Perino ime, dakle ime Pera Todorović. To bi bila ulica gde bi bila i postavljanje njegova bista, i to bi bilo otprilike uz ovo što đaci svake godine, nastavnici, profesori, direktori obezbeđuju radove i obeležavamo njegov dan. Ja ovom prilikom bih vam se zahvalio, pozivam predsednika Skupštine opštine da svim đacima u nekom lepom i urednom hodu preuzmu knjigu koja je štampana prošle godine, radi se o istorijskim ličnostima našeg kraja. Hvala još jednom, a učenici, dobitnici, da se slikamo.